da izvolite. Nadam se da ste stekli jedno veliko i ogromno iskustvo koje će vas pratiti, a možda i obeležiti karijere u narednom životu, odnosno u životu koji je pripravljeno. Gledali smo podrešne predstave, doduše sve online, ali sve to kada neće biti ovo ovaj, utarećine. E, dobar dan. Super, i sugrađana, i naši utisci, naravno. I vidimo se, naravno, sledeće godine. Nadamo se u nekim boljim uslovima. Ali, super, i sugrađana. I možda na prvo mesto. Da, nadamo se. Kolege, vi kad slikate,